Danas je završen drugi dan završnog ispita. Osmaci su danas polagali test iz matematike. Recite nam kako je bilo i je li bilo nekih nepravilnosti? Što se tiče odaziva učenika i pristupu završnom ispitu, nije promenjeno odnosu na juče. Znači, iz 12 redovnih škola pristupio je 471 učenik na test iz matematike na nivou grada Pirota, a na nivou okruga od 713 učenika, 710 učenika. Što se tiče regularnosti, ja sam obišla sve škole i na osnovu izveštaja supervizora i nastavnika pregledača i danas nije bilo nikakvih incidenata, niti je bilo kakvih, što se tiče nekih situacija, zdravstvenog stanja, dece, sve je bilo pod kontrolom. S tim da smo prošle godine, juče popodne smo dobili jedan dopis gde je trebalo da pripremimo prostorije, čisto preventivno zbog temperatura koje smo očekivali da će danas biti visoke, ali s obzirom da su radili od 9 do 11, apsolutno nije bilo nikakvih nepredvidivih situacija. Sve je proteklo regularno i jedino mogu još isto da pohvalim i ljude zaslužne iz policijske uprave koji su zaista na nivou zadatka, koji su nam mnogo pomogli i omogućili da situacija, bezbednost i sigurnost i zaista budu na izuzetno visokom nivou.